Zdrava svima iz naše kuhinje. Danas ću praviti nešto sa tikvicama, bit će to poput proje, pa vidjet ću kako će se zvati u stvari to jelo. Spremila sam ovdje feta sir, kukuruznu palentu ili griz, pšenično brašno, kukuruzno brašno, prašak za pecivo, jogurt, mlijeko, ulje, jaja. Stavit ću 3 jaja, jednu fali, malo soli i kao što sam rekla tikvice. Prvo što ću uraditi, posolit ću tikvice i promešat ću da tikvice puste vodu i onda ću dobro odcediti. Dok ja ostalo spremim, one će i pustiti vodu. I sada ćemo početi s radom. Evo, 3 jaja sam stavila. Sada ću ih samo žicom izmutiti. Ne treba mikserom. Samo malo, eto, čisto malo da zapene. A sada ja ne bi zvečala, stavit ćemo pauzu. Evo, ovo je sasvim dovoljno. Sada ćemo dodati tikvice. Dobro sam ih ocedila. 2 dobre šake tikvica ovdje ima. Evo, pogledajte koliko je soka tikvica pustila. I samo oprezno kada se ovo sad spravi, zato što su tikvice posoljene, zato treba probati kad se završi slanoću, jer ona zavisi i od sira, a evo, kao što sam rekla, i tikvice su slane. Sad ću dodati kukuruzno brašno, pšenično brašno i kukuruzni griz. Ja najviše volim da stavim palentu. Ovu činjenicu posebno volim. Sada ćemo ovo sve izmešati. Uz dodatak ulja, jogurta, ako je gušće, dodat ćemo još i mlijeka. Sada sam se setila da nisam uključila rernu. Ovo je sad gusto, treba malo ređe da bude. Dodat ću prašak za pecivo. Ne treba to prosejavati kroz sito, za ovu vrstu peciva zaista nije potrebno. Dodat ću malo mlijeka. Malo. Bit će to dosta. Evo, ovakva gustina treba da bude, ne znam da li se vidi, ali eto, napisat ću ispod videa, nadam se da neću zaboraviti. Sada ću dodati sira. Neću ga seckati, samo ću ga ovako kašikom, brže mi je, malo lupka. E tako, sada kada smo dodali i sir, sada ćemo ovo sve dobro promešati. Nisam ga seckala na sitno, jer volim da ostanu komadići. Sada ćemo izliti u tepsiju. Ja ću izliti u veću tepsiju, zato što ja volim tanka prodjeja da je.
Ne volim da je debela. Tako samo izlijemo. Ove špatulice su zaista divne. Sve se pokupi sa njima i ne čuju se kad se radi s njima. Divot. Sada ćemo samo da poravnamo. I peći ćemo, kao što sam rekla, u zagrejanoj rerni. A prošli put moram vam reći, stavila sam da pečem proju i čekam da krene. Nikako da se podigne, a još manje da se ispeče. Šta je bilo? Rernu sam uključila samo na 100 stepeni. A peče mi inače na 200 stepeni. I ništa joj nije falilo. Toliko je lepa bila da sam se ja začudila da u poluzagrejanoj rerni stojala je čitavih pola sata. Super se ispekla. Super. Ja nisam ni probala, jer znam da je dovoljno slano. A evo, baš ću sad je. Ma da, sasvim dovoljno slano. I sad pravac rerna. I evo je, proja sa tikvicama je gotova. Ispekla se predivno, preukusna je, to vam mogu garantovati, jedino da probate. Pogledajte, puno sira, mekana, rastresita, samo da napravite i da probate. Toliko od mene, vidimo se u sljedećem videu.